Pozdrav i dobrodošli u Izaberi kartu tarot čitanje sa temom koja je to hitna poruka koju treba da čujete upravo sada. Ovo je pravo vreme da nešto čujete i univerzum želi da vam to saopšti, zato vam je i ovaj video izašao. Također vi ćete specifično izabrati grupu, jednu od ove tri, kako bi bila poruka još više specifično za vas. Prvoj grupi odgovara Pirit, drugoj grupi poludragi kamen, narandžasti kalcit i trećoj ametist. Izaberite sledeći svoju intuiciju, jer je to najbolji način da ne razmišljate mnogo, nego koja vas karta na prvu privuče. Ono što osjetite u stomaku da je to, da je to vaša grupa, da je to za vas. Ako imate problem da izaberete, poslušajte dve grupe ili sve tri, pa sami zaključite šta je vaša poruka. U svakom slučaju, poruke koje treba da dođu do nas, uvek nas pronađu. Ovo je bezvremeno čitanje, tako da u bilo kom trenutku da naiđete na njega, znači da je baš u tom trenutku to prava poruka za vas. Pauzirajte video ako je potrebno i ostavljam vas da izaberete kartu, a zatim se vidimo u vašem čitanju. Biće dole grupe, odnosno obeleženo vreme kada je koja grupa, tako da možete direktno da odete na to vreme klikom u opisu i u pinovanom komentaru. I da vas pozovem da se pretplatite na kanal 39 Tarot, koliko niste, kako biste dobili više informacija kada se pojavi novi video, novo čitanje. Izaberite i vidimo se uskoro. Pozdrav svima koji su izabrali prvu kartu i poludragi kamen Pirit. Ovo je vaše čitanje. Prva karta kaže uspeh. Neki ključ za uspeh, neko rešenje. I sam poludragi kamen Pirit je vezan za novac, bogatstvo, obilje. On privlači novac i obilje. Moguće da tražite način da dođete do uspeha, da nađete ključ. Ali ajde da ne nagađamo, nego da idemo da izvučemo karte pa da vidimo detaljnije čemu se tu radi. Ja ovdje vidim dosta neke zablude u smislu nešto vas blokira. I vi imate osjećaj da ne možete dalje, da jednostavno su vam vezane ruke ili se nalazite pred nekom raskrsnicom životnom, pred nekom važnom odlukom, a pritom imate utisak kao da vam je neko oduzeo vašu moć. Ne znam da li ovo rezonuje sa vama, ali ne znam da li ste svesni da vi u stvari, šta god da je u pitanju i kakva god da je vaša situacija trenutno, vi je ne sagledavate realno. Vi je vidite lošijom, gorom, negativnijom nego što ona jeste. Moguće je da od fokusa na probleme ili od straha vi ne možete da vidite pravo rešenje
i mislite da su jedina dva moguća puta pred vama i da vama nijedan ne odgovara. I to vas totalno blokira i dovodi u neko stanje osjećaja nemoći, nedostatka. Nije to što vi mislite da je jedino moguće, da je to, da je to sve. Postoje rješenja kojih niste svesni. Postoji ključ, a on nije ni u jednom od ova dva puta između koja se dvoumite. To je nešto sasvim treće. I to ćete vidjeti kad skinete taj povez sa očiju. Povez straha, povez nekih negativnih uverenja. Taj neki osjećaj da neke stvari moraju da se rade na određene načine i da postoje neki utabani putevi kojima treba da se ide, a da ako vi ne možete da nađete sebe ni na jednom od tih puteva, da je to za vas propast i da ste blokirani i da ne možete da napredujete. Ovdje je potrebno da se nekako skine, znači na obe karte je povez na očima i obe karte govore o mislima koje vas ograničavaju. Ovdje je neka teška odluka ili neka prekretnica, raskrsnica, nemogućnost da se donese racionalna odluka, ali tu je ovaj mesec koji govori da ipak treba da malo poslušate intuiciju. Imamo ovdje i vodu, znači i ovdje dosta ove more iza. Znači u svakom slučaju ovdje ne možete racionalno da dođete do rješenja i na one načine na koje ste do sad pokušavali to ne ide tako. Ključ postoji i rješenje postoji, pomoć postoji, ali treba da tražite na neke druge načine i na drugom mjestu. Ajde da vidimo još da li tu ima nešto dodatno se kaže. Šta je rješenje? Kako da dobijete neki znak? Ovo čitanje treba da bude znak, ali šta bi moglo da bude rješenje? Šta bi moglo da bude to što je ključno? Pa ključno bi moglo da bude da slušate svoj osjećaj, svoje emocije. Ukoliko nešto osjećate da nije za vas, iako to možda ovako deluje u redu i deluje sasvim prihvatljivo, slušajte svoju intuiciju koja vam govori da treba da idete dalje i da tražite dalje. Nemojte da po svaku cenu prihvatite neku od ponuđenih opcija ukoliko osjećate da ni jedna nije ta. To je ovdje najbitnije i da vidimo još. Dosta nekog osjećaja ogorčenosti i nemoći ovdje vidim. Znači, to što nešto nije onako kako vi mislite da treba da bude, ne znači da nije dobro i ne znači da neće izaći na dobro. Sve što se dešava, dešava se da bi nas usmerilo na pravi put. Ako su se desile neke stvari koje vam nisu po volji i koje su vas ili povredile ili vam pokvarile planove ili vam donele neko nezadovoljstvo, to je zapravo dobra stvar. Vidite kako možete da iskoristite tu situaciju ili kako možete da se da reorganizujete stvari, da možda jednostavno ako nešto ne ide da odustanete, ne da odustanete, nego prosto da tražite nešto što je prava stvar i što vas ne povređuje i što će vas ispunjavati potpuno. Slušajte svoj osjećaj. Nemojte previše da se oslanjate na razum, jer vam je ovdje, vaše misli su vam donele dosta
dosta nekih teških emocija, znači vi ste svojim mislima sebi dodatno otežali situaciju, misleći da je ona bezizlazna. Hajde da vidimo još ima li tu nekog rješenja. U svakom slučaju šta god daje vaša nelagodnost, problem, povreda, to će proći. A rješenje je da tražite dalje, da se ne držite toga, te ogorčenosti i tih stvari koje su vas povredile, nego da idete dalje, da gledate neku širu sliku, da skinete taj povez s očiju. I opet, pogledajte ono što imate. Pogledajte koliko stvari imate u životu. Neke stvari podrazumevamo i mislimo pa dobro šta, dišem, probudio sam se. Ali to je ogromna stvar, ogromna stvar. Nemaju svi tu sreću. Ni da im bude toplo, ni da budu siti, ni da imaju zdravu decu, ni da imaju posao, koliko god da su nezadovoljni s njim, da imaju prihode. Pokušajte da ne gledate samo negativno na situaciju koja je vam je trenutno ovako u fokusu problematična. Vreme je da stvarno se sastavite i da krenete dalje i da osvestite šta sve imate. Hajde da vidimo malo Lenormand karata. Šta tu imamo važno? Ovdje nešto vezano za dom, za mnoge. To su sad specifične stvari. Neko uknjiženje, neka hipoteka, nešto tog tipa. Može da bude i da se otkrivaju neke tajne vezane, nešto što je bilo skriveno vezano za dom. Ne u smislu samo kao nekretnina, nego kao okruženje, porodica, dom gdje živite. Nešto je bilo možda skriveno i nešto se otkriva, razotkriva. Neke stvari vezane za kuću su u fokusu. Ovdje mnogima. Ajde da vidimo šta. Neke brige oko toga, dakle, definitivno neki strah da ćete pretrpeti neku štetu, da će vas neko prevariti. Dosta vidim tih nekih strahova ovdje, zaista neverovatno, baš retko da tako to ispadne. I imate ovdje neku zaštitu, znači kao da imam utisak da ste bukvalno onako stali, spremni da branite ono što je vaše. Možda se to odnosi na vaša materijalna dobra, na vašu porodicu, na nekoga. Spremni ste da branite nešto i imate veliku snagu. Ne treba se sa vama šaliti. Znači, taj koji pokuša nešto vama da podvali, neće se dobro provesti. Ali opet kažem, dobro je biti spreman da se borimo i za svoje, za ono što nam je vredno i da jednostavno budemo spremni ako se nešto desi, da možemo da reagujemo. Ali predugo ostajanje u tom osjećaju straha i pripravnosti i napetosti u grču nije dobro. Znači, potražite pomoć, nemojte se ustručavati ukoliko ne možete sami da se izborite. Vi jeste jaki,
ali možda jednostavno bi vam bilo bolje i lakše da uključite još nekoga u sve to. Da vidimo poruku neku još. Kaže, onog momenta kada dođete do kraja onoga što možete svojim razumom da spoznate, ovo je znači sad ključno, ovo je bukvalno zaključak svega ovoga. Kada dođete do kraja svega što razumom možete da dokučite, kada jednostavno nemate više racionalnih rešenja, to je tek početak toga da počinjete da sledite svoju intuiciju i svoje osjećaje. I ovdje imamo isto, znači da treba da pratite svoj osjećaj, svoju intuiciju koja vas zove da idete nekim određenim putem, iako to nije neki od ovih puteva koji bi vam razum preporučio. I ključ za uspeh jeste da kada vaše misli i kada razum i vaši strahovi počinju da vas previše opterećuju, da je vreme da zatražite pomoć ili da zatražite potražite neka totalno nova rešenja koja možda do sada niste videli zato što ste previše bili usmereni na negativnost i na neke probleme. Sve ove karte su znači prolazne, mala arkana u pitanju, znači svaki problem koji se pojavio će proći, a vi ćete krenuti sledeći svoj osjećaj i svoju intuiciju. Ona zna. Vi osjećate, znate, podsvesno znate šta treba da uradite i ne dajte da vas parališe neki strah ili neka blokada zbog negativnih misli. U svakom slučaju, ključ za uspeh se krije u prepuštanju i slušanju intuicije i pustite neka prođe ako se nešto negativno desilo što vam nije po volji, jednostavno ok, proći će, idemo dalje i sledite dalje svoje emocije, svoj dobar osjećaj, svoju intuiciju i prevazići ćete svaku poteškoću. A dobra vest je da 90% svega što mislite da je loše je zapravo većim delom vama tako sad izgleda. A već kad prođe određeno vreme vi ćete shvatiti da to nije toliko strašno i da nema značaj, a ne samo to, nego ćete čak shvatiti da je to što se desilo bilo za neko veće dobro. I to je tako uvek. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i da prevaziđete svaku poteškoću ako se pojavi i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali drugu kartu, jabuku, kontinuitet i narandžasti kalcit. Da vidimo o čemu se tu radi. Šta je to što treba hitno vi da čujete? Koju poruku univerzum želi da vam saopšti? Hajde odmah da vidimo. Ovako ćemo, ne gledamo obrnuto. Vi imate ponudu neku poslovnu, imate neku mogućnost za neki početak materijalne prirode, novi posao, neki novi poduhvat, nove studije, novi posao, novi projekat, početak nekog materijalnog ulaganja,
nečeg što može da se razvije u nešto krupno. Znači, javlja se šansa. Hajde da vidimo dalje. Veoma brzo dobijate neku informaciju. Veoma brzo neka komunikacija, neka poruka, neki mail ili neko pismo, neko obaveštenje, neki telefonski poziv, možda i neko iznenadno putovanje je povezano sa tim, ili vam prosto neko javlja veoma brzo vam neko daje neku ponudu i javlja vam nešto. I sada ovdje može to da bude vezano za neku osobu zreliju, veoma toplu, emotivno stabilnu, očinski nastrojenu, ili prosto očinsku figuru, ili prosto je jednostavno imam utisak da je sazrelo nešto, da je pravo vreme, da imate sada sve što je potrebno, iskustvo, emotivnu zrelost, da dobro upravljate svojim emocijama i da ste spremni da se upustite u to nešto što se nudi, nešto novo. Da vidimo detaljnije. Ovdje je reč o nekom važnom izboru, nekoj odluci koja će imati uticaj na vaš život u velikoj meri. Ovo sad, znači, može da bude specifično, može da bude u pitanju ponuda za vezu, udvaranje, veridba, brak, podizanje veze na neki viši nivo, jer imamo ovdje, znači, emotivnu zrelost i imamo nešto što može da se materializuje kao nešto konkretno. Znači, ako ste samo razmišljali o nečemu ili priželjkivali, sada jako brzo dobijate poziv ili vest ili, znači, bukvalno vezano za, ako to rezonuje sa vama, vezano za ljubav, za neku osobu koja je bukvalno vama jako sudbinski određena, gde to je, znači, nije neka beznačajna veza, već nešto što može imati značajan uticaj na vaš život. Ukoliko nije u pitanju osoba i veza, ovo je, znači, dobijate ponudu i vest i poziv za nešto što će značajno da utiče na vaš život. Znači, ako prihvatite taj poziv, to će biti krupna stvar. Da vidimo o čemu se tu radi, šta još treba da znate. Šta je to? Opet, znači, imamo ponudu, početak, nešto novo. Da vidimo šta još tu ima. Sve je u znaku ponude i početka, nečeg što je u skladu sa onim što vi želite, što je baš stvoreno za vas, što će biti jako značajno, samo što nije stigla neka vest ili poziv ili informacija. I imamo i kraljicu pehara. Ovdje je definitivno za većinu ljudi reč o nekom započinjanju neke značajne veze ili unapređenju te postojeće veze, dostizanje emotivne zrelosti, prelazak na neki viši nivo, hrabrost da se naprave značajni izbori koji će značajno da nam promene život. Ovdje sada i jabuka i Adam i Eva. Značajni izbori koji mogu da promene život.
da li ćete odlučiti da sledite svoje snove, da prihvatite poziv, a vi ste spremni definitivno, šta god da je u pitanju. Tako da, u svakom slučaju, imate unutrašnju snagu i mudrost i tako jedna emotivna zrelost i stabilnost ovde odiše da ima baš šta god da je u pitanju, kakav god početak, ogromnu perspektivu, tako da recite da, ako se slučajno dvoumite. Hajde da probamo da vidimo nešto detaljnije. Šta je to što je ovoj drugoj grupi važno u vezi ove situacije? Stvari počinju da se kreću i neka emotivna radost i zadovoljstvo. Opet imamo slično nešto. Kretanje, putovanje, pomeranje s mrtve tačke, emocije, ljubavni odnosi, veze. Ovde, Boga mi, zaista za veliki broj ljudi iz ove grupe dolazi nešto novo, značajno. Neka veza, ponuda, nešto tog tipa, lepo nešto. Ili putuju negde iz emotivnih razloga. Imamo zvezdu, imamo nešto što je zapisano u zvezdama, nešto krupno. Opet nešto sudbinski. Univerzum želi da vam stavi do znanja da vam stiže nešto sudbinski, nešto krupno i nešto vezano za partnerstvo i emocije najverovatnije, ili za nešto jako važno što će vam obeležiti život kad budete to prihvatili. To će biti krupna stvar. Možda početak nekog posla ili nečeg što je jako značajno, što ćete dugo godina raditi i što će na pozitivan način da doprinese vašem životu. Bukvalno je došao trenutak da se te neke stvari realizuju sada. Dobijate neku ponudu. Da vidimo još. Da zaključimo. Kaže, pratite svoj osjećaj, odnosno pratite ono što volite i želite. I univerzum će vam otvoriti vrata gde su bili samo zidovi. Pratite ono što vam raduje srce. Pratite svoj pozitivan osjećaj, svoj dobar osjećaj. I otvorit će vam se vrata i tamo gde ih nije bilo. Kod vas je skroz u pozitivnom jednom tonu, da jednostavno poslušate svoje srce kada dobijete ponudu ili poziv, jer ono će znati da je to prava stvar. I posle toga će vam se otvarati korak po korak put kojim treba da idete. Tako da čak i ako se nešto prebrzo odvija i ako se vam iznenada stigne neka ponuda, ako osjećate da je to, a verovatno jeste, obzirom na sve ove karte, prihvatite i uživajte. Ja vas pozdravljam i želim vam puno sreće i vidimo se u nekom novom čitanju. Pozdrav svima koji su izabrali treću kartu, poludragi kamen ametist. Karta se zove Mir, ljubičica. Ili vam treba neki mir, ili ćete ubrzo osjećati duševni mir. Hajde da vidimo o čemu se to radi.
Vi nalazite radost i sreću u svom svakodnevnom poslu, u svojim svakodnevnim aktivnostima. Ne mora da bude u pitanju samo posao, može da bude briga o svojoj deci, porodici, kućni svakodnevni poslovi, sređivanje svog doma, ulepšavanje, rad na sebi. Vi nalazite radost i mir i sreću beskrajnu u tome što se prepustite potpuno sadašnjem trenutku i skroz ste prisutni u onome što radite. Ako niste, to je ono čemu treba da težite, jer vama imate veoma pozitivnu kartu sunca. Znači, ako ste imali neke poteškoće, sve će se prevazići. I velika životna radost je na pomolu i jednostavno jedan veliki optimizam. Možda čak i ne slutite da vam dolazi nešto baš onako lepo, da će vas ogreti sunce, jer ste toliko obuzeti tim svojim svakodnevnim poslovima koji vas potpuno ispunjavaju. Mirni ste, mirna vam je glava, mirna vam je savest i zato vam i dolazi neka velika radost i sunce vas ogreva. Ajde da vidimo. Šta još tu imamo? Očigledno će mnogi od vas da to na čemu rade marljivo svaki dan zaokruže, da privedu kraju, da konačno vide rezultat svog rada, da konačno osjećaju da su zaokružili, završili nešto i da mogu da slave taj uspešan završetak i da posle toga mogu da biraju da budu šta god žele i da rade šta god žele, nešto novo, jer neki značajan ciklus se završava ovde i donosi vam veliku radost. Ovde je neka baš onako doslednost, posvećenost koja donosi rezultate i koja dovodi do uspeha. Ovde je kod vas ključ u posvećenosti, u tome da svaki dan radite na tome što želite i u što verujete, na svojim ciljevima. I kada posvetite svaki dan određeno vreme svojim ciljevima, prvo što ćete se osjećati bolje, imat ćete više samopouzdanja, a drugo što ćete dostići te ciljeve u nekom trenutku, korak po korak, i dolazite do velikog svog uspeha, do završnice. Hajde da vidimo dalje. Snaga volje i upravo je sada bukvalno ono što se kaže divine timing, znači sada je pravo vreme, zvezde su se poklopile. Vas sreća prati i zvezde su vam naklonjene, ali zato što vi ste napravili prvi korak. Znači, vi kada se posvetite svojim ciljevima i napravite korak ka njihovom ostvarenju, onda se stvari poslažu tako da vam univerzum pomaže. I pojavljuju se prave osobe u pravo vreme, prave okolnosti koje vam pomažu. To je ono što univerzum želi da znate. Da vidimo još. Veliko emotivno zadovoljstvo. Ostvarit će vam se želja. Ostvarit će vam se želja, neka vaša lična želja. Baš ćete biti puni sebe i veoma zadovoljni.
i ukoliko ste imali opet neke poteškoće, uspostavlja se ravnoteža, jedno isceljenje, jedan balans, jedno uživanje, jedan mir slede. Ali kod vas je, dakle, evo imate i ovde mir, znači mir, isceljenje, ravnoteža. Ali vi dolazite do tog mira i do tog isceljenja i ravnoteže kroz rad na svojim ciljevima ili kroz rad na svom isceljenju. Vi aktivno doprinosite tome da vam univerzum pomaže i da vam sve ide u korist i da sve radi za vas. Imate jako pozitivnu situaciju ovde. Ostvarenje želje, ostvarenje ciljeva za okruženje, duševni mir, isceljenje. Ne mora ništa ni da se doda, ali ajde da vidimo malo neke ovako možda konkretne situacije. Nešto krupno se dešava, nešto se kreće polako, ali sigurno. Znači, vi idete korak po korak, ne prebrzo, ali sigurno ka svom cilju. I da li još nešto treba tu da znate? Opet imate sunce. Moguće da je nešto i, ako ne ranije, da kada dođe toplije vreme, kada ogreje sunce, nešto značajno se završava za vas. Nešto ćete privesti kraju i imat ćete veliki uspeh i ostvarenje želje. Hajde da zaokružimo sa još jednom porukom. Posvećenost i ostvareni snovi. Dreams fulfilled. Citat kaže: budućnost pripada onima koji veruju u lepotu svojih snova. Vi ste ti kojima pripada budućnost. Vi verujete u lepotu svojih snova. Osvestite to. I kroz svakodnevni rad na ostvarenju svojih snova, a sama činjenica da radite na njihovom ostvarenju govori o tome da verujete da je moguće. I dolazi vam ubrzo, možda i pre nego što ste očekivali, dolazi vam ostvarenje i završetak nečeg krupnog i značajnog, a pored toga i neka vaša lična želja se ostvaruje. A to sve vi postižete svojim svakodnevnim zalaganjem i radom. Ovo je znači poruka da nastavite. Šta god da radite, samo nastavite. I stići ćete do ostvarenja svojih najlepših želja. Ja vas pozdravljam i želim vam sve najlepše i vidimo se u nekom novom čitanju.